Zdravo svima, dragi moje, drage moje. I u današnjem videu ću vam pričati kako da vi ne spalite svoju glavu i svoju kosu kao što sam ja uradila. Pa možemo da počnemo. Ok, i prva stvar koju trebate da znate je da ne kupujete blanš bilo gde. Druga stvar je da ne pokušavate sami to kod kuće, jer može da vam se desi baš ovo. Tako da ja vama ne bih preporučila da se blejhate sami. Možete da se blejhate kod frizera ili kod kuće ukoliko imate pomoć prijatelja da vam izblejha kosu. I dobro, to je treća stvar. Četvrta stvar, treba da znate da ne držite mnogo. Ukoliko budete držali mnogo blanš na svojoj glavi, ostaćete bez kose. Opašće vam kosa. Imaćete male brabonke od malih ovaca na vašoj glavi. Peta stvar koju treba da znate je da se ne farbate posle blejhanja odmah kao što sam ja uradila. Šesta stvar. Jo, Bože. A ja opet jebik. Šesta stvar koju treba da znate jeste da ukoliko imate klimu u kući ili ukoliko imate neki ventilator ili nešto što hladi bilo šta ili drugaricu koja vas hladi, pomaže, verujte mi. Ili uključite fen ako imate ono hladan deo da vas hladi, jer sam ja bila sigurno 2 sata, ako ne više, ispod klime da bi dobila željenu boju, jer ja nisam neko ko je strpljiv. Ja bih odmah da bude to plavo, da bude kao iz Game of Thrones belo, da ne bude ni plavo. Sedma stvar koju trebate da znate jeste da trebate da imate strpljenja za plavu kosu, jer stvarno ne možete, mislim možete, ali na kraju ćete da se ošišate ovako kao ja. I ja mislim da svi ne bi želeli da imaju ovakvu frizuru. Tako da ukoliko imate baš dugu i negovanu i lepu kosu, razmislite dobro da ćete sami da uradite to kod kuće ili ćete pak da odete kod frizera, kod nekog koji je stručan za vašu kosu. Tako da nemojte da se igrate. Inače, malo ću da pričam sada o tim ranama. Izvinite, puno sam lapsusa danas, sad za šta mi je. Kako sam dobila ove rane? Pa, ja sam počela da se blejham. Kupila sam u jednoj drogeriji taj blanš i hidrogen. Inače, da, što se tiče hidrogena, uzmite nešto manje, a ne ništa veće. Nekaj možda šestica, mislim da šestica ima više. Mislim da ima 12 šestica. Ja uglavnom sam se sa 12. Znači 12 hidrogen, blanš i krenula sam samo i to je bilo vrh. Ekstra vrh. Dok nije počela kosa odjednom da mi se pravi na paučinu i zvala sam tadašnjeg prijatelja da dođe da mi pomogne. On je rekao u fazonu nema problema Duki, sad ću ja to da stignem da dođem da ti pomognem. I on je mene izblehao celu kosu i odjednom samo me počeo da me peče, što je normalno kod blanša, ali to je toliko odjednom bio onako žargonski rečeno, ne znam ni ja, znači mislila sam da mi se mozak ovako da mi curi niz uši, niz usta, odvrtno je bilo. I prošle pola sata, 2 sata, ja još nisam skinula blanš. Ja još nisam skinula blanš. I on me je rekao u fazonu idi da isprštuje, tebi će da otpadne kosa. Na kraju ja sam bila u fazonu ne, naravno da ne. Normalno da ću da čekam, hoću da mi bude što svetlije boje, da bude što lepše, da ja mogu da se ofarbam, da budem plavuša. I ja sam tako čekala i čekala i čekala i onda sam isprala i bilo je žuto. Bilo je žuto, ovako žuto. I šta se dešava? Ja sam kupila ljubičasti šampon i ja sam isprala sa time, pa sam uzela preliv, siv preliv, pa
je to bilo nešto kao da imam neke pramenove. Zatim meni se to nije svidalo jer sam ja htjela da mi bude svuda jednako. I šta sam je uradila? Otišla sam do apoteke, kupila garnijerovu farbu sa nekom pegavicom. I ja sam je kupila, ispala sam siva. I što je ekstra, svuda je bilo isto. I ništa. Sutradan je ovako. Opet tamo vamo. Kad ja osjetim male ljude. Oni su na mojoj glavi. To je bilo katastrofa. Kad sam ja videla, mene ljudi žive rane po glavi. Bukvalno žive rane. Ja ne mogu da vam opišem kako to bilo. Evo imate ovdje sliku. To je išao neki gnoj, neka vodica. To je bilo toliko gnusno i odvratno da ne mogu da vam opišem. Zaista, znači, užas. Mene to posle srbelo, pa me peklo, pa me bolelo, pa stavim mlaku vodu, pa imam osjećaj kao da sam stavila vrelu od, ne znam, 100 stepeni na svoju glavu. Prošle par dana ja opet ovako, pa je to počelo da se ljušti, kao krljušt da sam imala na svojoj glavi. Zato nisam mogla lepo da se očešljam, nisam mogla da isperem šampon, ništa, bukvalno sam stavila samo operem kosu i ovako, evo ovako sam prala. Ljudi, to je sve ovako od ovde, pola glave ovako mi je bilo u krastama, u ranama. Meni, ta rana mi se otvorila, znači ne da Bog nikom, tako da nije to toliko do kose koliko je do vašeg zdravlja. Ukoliko želite da vam ovako izgleda kosa, da vam ispadne, prvo što vam je opala kosa, druga stvar što ste izgoreli glavu, treća stvar i dalje imam rupe po glavi zbog toga. Tako da ja vam stvarno ne savjetujem da držite dugu blanš, da imate veliki procenat hidrogena na svojoj glavi kombinovan sa blanšom i definitivno odite kod frizera. Nemojte da se pravite pametni kao što sam se pravila ja i posle sam ostala i bez kože i bez kose. I nisam mogla ni da se očešljam i samo sam se unakazila i samo nisam mogla da poradim svoje kose dugo vremena. Dragi moji, ukoliko vam se svida ovaj video, zato što trebate da radite, lajkujte, šerujte i subscribe-ujte moj YouTube kanal. Pozdravljam sve i ljubim puno, ćao!